Postoje utakmice u kojima je najbitnije osvojiti bodove, kao što postoje utakmice u kojima je sve očekivano lako da se pobedi. Tako je bilo danas, ali ono što u svak slučaju se beleži u tabelu, to je da ste pobedili i da držite rastojanje. Nama uvek neugodan protivnik, ekipa Gnjaza, ovo je već treća ili četvrta utakmica koju igramo sa njima i uvek, da kažem, nekako teško izlazimo. Dobijamo utakmice, ali teško. Ekipa koja zna odlično da se brani, disciplinovana, imamo problem, kažem ponovo, na svakoj utakmici protiv njih da probijemo taj bedem koji stvori. I na kraju krajeva i opasni su iz kontra, to se videlo u prvom poluvremenu za jednostavno stotnu šansu. Ali kao što rekao ste, mnogo je teško u ovakvim uslovima da održite jedan kontinuitet, da svaku utakmicu igrate 100%. Tako je bilo i danas, kažem ponovo, teško, ali najvažnije je pobeda. Ne treba to objašnjavati, ali treba konstatovati. Danas ponovo bez Matevića, bez Krstića. Eto, vi ste svedoci da gotovo od početka mi nemamo, da kažem, istu ekipu. Konstantno neke rokade i neke promene. Međutim, ja kažem ponovo, zadovoljan sam svim igračima koji izlaze na teren. Daju danas možda male oscilacije kod par igrača, međutim, sve je to razumljivo. Čestitam. Najvažnije je pobeda. Hvala.